Pa opravdano su nezadovoljni radnici Jahamure, obzirom da je prošlo od maja 4 meseca kako je proglašen stečaj u Sloveniji. Ja sam ih samo obavestio da i dalje garancije države i novac države neće biti povlačen, niti je povučen, u tom smislu da država neće da sama sebi olakša time što će svoj depozit da sama sebi vrati, baš iz razloga tog što brine o radnim mestima i o svim tim radnicima i o njihovim porodicama. Umeđu vremenu se pregovara i sa vlasnicom, Mojicom Lukenčić. Radnici su zahtevali da urgiramo oko dolaska nekog iz Ministarstva privrede, ja sam se čuo upravo sa državnim sekretarom. Jasno nam je da predstavnici Ministarstva privrede Srbije koji bi razgovarali sa radnicima jedne privatne firme, diskutabilno je naravno da predstavnici radnika iz te firme kao i vlasnica sreću se redovno u Ministarstvu privrede. Pokušat ćemo da se sretnu i u petak, prošlog petka su se sreli i država sve što je u njenoj moći za sada čini u tom smislu da svoje garancije ne povlači. Tako i brinu o svojim radnicima, ja sam im to rekao.